Probudi se. Ne iz kreveta, nego iz života koji odavno nije tvoj. Dosta je čekanja, dosta je tišine u kojoj gubiš sebe. Znaš i sam da ovo nije život kakav zaslužuješ. Znaš i sam da možeš više, ali ništa se neće promeniti dok ti ne ustaneš, dok ne odlučiš. Ne možeš da voziš kroz život s jednom nogom na gasu, a drugom na kočnici. Ili ideš ili stojiš. Nema između. Ljudi čekaju da prođe loše vreme, da se razvedri, a istina je da tvoje nebo neće postati plavo dok ti sam ne podigneš pogled. Ti si promjena koju čekaš. Pogledaj unazad, sve što si prošao, sve udarce, gubitke, razočaranja. I još si ovde. To ti je dokaz da imaš snagu. Samo si je zaboravio. Zaboravio si koliko vrediš. I to mora da prestane. Danas. Ovo je tvoj trenutak buđenja. Ne zbog drugih, nego zbog sebe. Zato što zaslužuješ da se smeješ iskreno, da živiš slobodno, da više ne nosiš tu težinu prošlosti kao okove. Svi imaju padove, ali retki ustaju, a ti si rođen da ustaneš. Možda si zaboravio kako, možda su te naučili da ćutiš, da se povučeš, da ne veruješ u sebe, ali znaš šta? Niko neće doći da te spasi. Niko neće kucati na tvoja vrata s rešenjem, jer rešenje si ti. Kad shvatiš da je snaga u tvojim rukama, tada prestaješ da budeš žrtva i postaješ ratnik. Ratnik svoje sudbine. Ne zato što moraš da se boriš sa svima, već da prestaneš da se boriš sa sobom. Kad sebe prihvatiš, kad sebi oprostiš, tada počinješ da pobeđuješ. Korak po korak, dan po dan. I sve što ti danas izgleda kao kraj, bit će početak nečeg većeg. Ali moraš da veruješ, da ustaneš, da kreneš. Bez garancije, bez sigurnosti. Samo sa verom da tvoj život vredi. I da je ova šansa možda posljednja. Zato ne spavaj više, ne čekaj više. Probudi se, tvoj život te čeka. Nećeš uvek imati podršku, nećeš uvek imati razumevanje, ali to nije razlog da staneš. Pravi ratnici ne traže dopuštenje da žive svoj san. Oni ga grade. Od ničega. I ne zbog aplauza, već zbog mira u duši. Ti ne duguješ nikome objašnjenje. Samo sebi jedno obećanje da nećeš više spavati kroz život. Jer sada znaš, tvoja priča tek počinje.